Ćao, ljudi, evo me. Oj, jao glava. Ovo je tako bolelo. Prestanite da se smete. Nemoj da me jedeš, molim te. Kako si uplašila Taylora? O, kakav veliki karmin. Cool. A baš je dobar, jel da? Da, ja ga hoću. Hej, skloni ruke. Vruće. Ja imam zanimljiv karmin. A šta je ovo? No. Neću, ne treba mi. Nema šanse. Ovo je tvoje. Moraš da ga iskoristiš. Sad ću ti pomoći. Ne, molim te, samo ne to. Šta si uradila? Tako ti je zaista mnogo bolje? Moje usne. Čekajte, ovo nije običan karmin. O, to je pravi žele. Sad ću da ga probam. O, da, to je tako slatko i ukusno. Ovo je čudno. Daj to vamo, hoću još slatkiša. Da. Hajde, Liv, sad ti. Dobro, sad sam ja na redu. Moj karmin je tako dobar. Želim odmah da ga probam. Jao, šta je ovo? Nikako da ga odgrizem. Hajde. O ne, moji zubi. Izgleda da je neko izgubio očnjake. O ne! Jesi se uplašio, mali? Ovo je bila samo baš dobra šala. To je stvarno zabavno. Da, baci 5. Pa dobro. Okej, sad ću nastaviti. I stopit ću svoj karmin. Kakva krvava boja. Baš mi se sviđa. A sada može da se proba. Slatko. To izgleda gadno. Okej, sad je konačno moj red. Bila si u pravu, to je nemoguće odgristi. Hajde, dođi ovamo, glupi karmin. Sad ću te pojesti. Šta da radim? Pomozi mi, Liv. Ups, jesi li dobro? Da, treba će mi moj ranac. Da vidimo šta ima unutra. Ne, to mi ne treba. A šta je ovo? Drži. Taylor, ovo je za tebe. O, da, to meni treba. A šta je ovo? Ne! Šta? Kako si smela? Gledajte kakav mač imam. Baš je cool, zar ne? Da, drži. Ovako je bolje. Cool. Tada sada mogu početi da jedem. Jedva čekam. Tako slatko i ukusno. Okej, ne treba mi viljuška, a rukama će biti lakše. Šta? Tako je mala. Kakva lijepa kutica. Super. Koliko žvake sam dobio. I sve to moje. Jao, Liv, nemaš sreće. Ćutite. Okej, sad ću da otvorim svoju kutiju i da vidim šta je unutra. Kako mala žvaka, ali šta da se radi? Probat ću je. To je ukusno. Svaka čast, sad je moj red. Malo ću odmotati traku i probati. Wow, cool! Napravit ću balon. Neverovatno. Ovo je bilo stvarno zabavno. A mogu li ja da probam? Naravno. Ali ja ću da probam cijelu. Da, sad će biti super veliki balon. Gledajte. Jao, ništa ne vidim. Sklonite to sa mene. U pomoć. Jao. Ups. A šta je s njom? Skinite to. O, zvezdice.
Joj! Jesi živa? A daj da ti pomognem. O, da, hvala. Okej, sad si ti na redu. Da, vrlo rado. Jedva čekam da probam. To je jednostavno nevjerovatno. Koliko žvake. A sada hajde da napravim balon. Wow, kako je ogroman! A, šta se dešava? O, ne, izgleda da Tyler odleće. Ojoj! Liv, treba mu pomoć. Dobro, sad ću. O ne, šta se desilo? Padam! A kako si, druže? Dobro sam. Odlično. Nema na čemu. Spasila si me. Sklonite se od mene. O, šta je to? Fuj, kakav užas! Čips sa ukusom belog luka. O ne, nema šanse. Ja sam dobio veće pakovanje. Šta? Neću to jesti. Nema šanse. Moram da idem. Šta? Nećeš stići daleko? Dođi ovamo. Eto, uhvatila sam te. A vrati se na mesto. Baš si bezobrazna. Dobro, ti počinješ. Okej. Ja imam malo pakovanje. Nadam se da ću preživeti. Ojoj, sad ovo treba progutati. Gotovo. Uspela sam. Baš si super, bravo, bravo. Hvala. Nije mi dobro. Jao, o ne. Jao. Baš je nezgodno ispalo. Žao mi je. Hej, ustani, ustaj. Joj, sad ću. I ja morati ovo da pojedem. Nadam se da ću uspeti. Okej, hajde da probamo. Ovo je ukusno. Da, ovaj čips je baš dobar. Šta? Kako to može da ide? Nemam pojma. I još malo. Joj. O ne, fuj, sad ću te zaustaviti. Eto, tako je bolje. Ne vidim ništa. Šta se desilo? O, ja sam mumija. Nisi ni malo strašan. Hej, Liv, došlo je tvoje vreme. O ne, a mogu li da ne radim to? Molim vas. Morat ćeš da uradiš to, hajde. Reci, O ne, Betty, pomozi mi. Oho, to je stvarno ukusno. Da, hoću da pojedem sve to. Aha, spremna sam. Ovo je tako moćno. Toliko ukusnog čipsa. O, da, hoću još. Divno. Ovo je bilo sjajno. Jao, šta mi je? kakav miris. Evo me. Bilo je super. Ako vam se dopao ovaj izazov, obavezno stavite like i zapratite naš kanal. To nam mnogo znači. Vidimo se uskoro. Ćao, ćao!